Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa, ljudi. I dobrodošli u naš novi video. Hajde up, tap. U svakom slučaju, ljudi, ako volite naše skečeve, jako su vam realno nedostajali, jer moram da kažem, duže vreme nismo radili ni jedan skeč, lajkujte ovaj video i komentarišite komentar sa hashtagom Anđela. I ne. Paradica! Ne, to je bilo Anđela, se razdereš sam. Ajde, apet, apet. Hashtag Paradica! Mislim da će ja probuditi. Tako, možem. Ok. Danas radimo jedan jako zanimljiv video, a to je razlika između mlađeg brata ili sestre i starijeg brata ili sestre. Misliš prvo sestre, brate. Sestre ili brate. Da! U svakom slučaju, prva razlika je ona koja je mene kroz cijel moj život nervirala. Inače, ima više boljih stvari kada si stari, moram da kažem, ali ima i boljih stvari kada si mlađi. Ali, prva bolja stvar kada si stariji je to da uvijek dobiješ nove stvari, znači lepe, kupljene, novu garderobu. Dok mi mlađi, ono, dobijemo kao, evo njoj ovo ostalo malo, uzmi ti. Jej! Mama! Vidite kako je dobro na ovoj patici, kako mi se svidjele, gledaj. Da vidim, dušo. Vidim, mnogo mi se sviđa, znači prelepe su. Znači, kako mi dobro spore. A one stare su mi ostale male, znači, sve me prsti me bolili, stjezale, nešto lijepo. Mnogo, uzela sam veće broje. A ja? Meni patike i meni su potrebne patike. Ja ne imam... Imaš ove anđeline stare, ostale mi male, drži, evo ti. Probaj. Stare, a ono novo. E, ajde čuti, mama, molim ti, znači dobri su ti, mali su i neće valjda ih bacimo. Tebi su dobre. Druga stvar, opet loša po nas, mlađe, lajkujte ako ste mlađe i u komentaru napišite. Lajkujte ako ste stariji. U komentaru napišite da ste mlađi ili stariji. Ali, ova druga stvar gora po nas je to da nikad ne možemo da budemo bolji u nečemu, jer šta god da uradimo, ta ova osoba je to već uradila. Već davno, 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 ja. Da. Ej, mama, moram da ti se pohvalim nešto. Znači, znaš joče kako smo radili onaj kontrolni iz matematike? E pa danas nam je vratila kontrolne. Ja sam dobila najbolju ocenu, čak bolju od one najbolje osobe u odjeljenju. I jesi ponosna na mene? Pa dobro, Nađi, to je okej, ali treba da budeš dobar džak uvek kao sestra Anđela. Jo, mama, znaš što mi danas rekao profesorka matematike? Rekla je da mi se mnogo, da joj se mnogo sviđa ona moja tunika što sam preključa obuka. Ono što sam ti rekao da je kupiš? Dobro, pa ja je kažem da sam, da si mi ti rekao da je kupim. Bravo, pametnice moja, bravo, svaka čast. Hvala vama. Moram da kažem da ovo počne da bude onako, da nas živcira, zato što treća stvar, loša po nas, mlađu braću sestre, je to, ne, je to što nam je ova osoba ovdje pored nas treći roditelj, jer voli tako da nam popoje, da se osjeća tako veliko i da nas špijunira i da kaže i da nas posle ucenjuje da nešto uradimo da ne bismo rekli roditeljima. To nije tako, ja to nikad nisam radila, može to neki od vas jesu, neki jesu, ja tebe nikad nisam ucenjivala i rekla ću kažem našem roditelju. Ako ne uradiš ovo, onda reći ću mami i tati. Ne, nikad. A ti si, a? Jesi sad dolazi kući? Jesi normalna? Jesi normalna? Znaš koliko ima sati? Pola četiri! Ja moram da ti kažem da sam ja bila kod Nine i da smo mi učili radile na projektu za... Ma kako da ne, a Nina, tvoja Nina pre 15 minuta stavila kako i dalje u onoj diskoteci, a? Vatrome, džurka, ovo ono. Šta, nema šta da kažeš? Sram te bilo, hoćeš da kažem mami i tati? Hoćeš da kažem? E sad ćeš da radiš sve što ti ja kažem, ako misliš da ne kažem mami i tati. Vidjet ćeš. Šta hoćeš uraditi? Sve što budem poželjela. Aj sad na spavanje odma i da me izmasiraš odma i da me češkaš dok ne zaspim. Lako noć, baby. Ustaj odmah! Se gasi ovo. Gasi mi ovaj brica telefona odma. Uf. Oči mi se volili. Mi
stariji smo uvek ti koji moraju da sede napred dok se vozimo. Da, to je još jedna loša stvar po nas zapravo. Zašto? Zato što vi sedite napred, onda vi birate muziku, onda vi birate gde idemo, vi sve birate, a mi smo pozadi nevidljivi. Nama to nije ništa loše. Pa nama jest. Napred, ja ću napred, ja ću napred! Šta ti pada na pamet? Ja sedem napred. Ko je prvi napunio 13 godina? Ja. Aj, sir. Deviša, ova mama skuvala sam se. E, ja ću da pustim. Beži, gde si pošla? Ja puštam muziku. Mačići, gde ćemo da jedemo? Možemo u McDonald's? Ne znam, nisam nešto gladna. Mora nešto se večera, deco. McDonald's? Pa, ajde, smislite nešto lijepo. Možemo i McDonald's. Važi, Anđo, idemo tamo. Pa i mlađi nekad nešto bolje imaju od nas, na primjer. Stariji su uvek za sve krivi. Jer su stariji. Jer su stariji. A mali, pa neka ona je mala, neka on je mali, nije znala. Još je mala, još je mali. Ubiću se od te rečnice, još je mala, nema veze, ona ako bude imala 20 godina i uradi nešto što ne treba, a ja imam 22, mama i tata će reći, ali ona je mala. Ja sam mlađa. Mama, nema hleb, ima samo ovo. Anđela, Anđela, brzo da si došla vam, Anđela. Molim. Zašto nisi kupila hleb? Pa rekla si Nađi da kupi. Pa šta sam ja kriva? Danas je Anđela red. Nije, moj red tebi je rekla jutro kad je krenula na posao. Danas je tvoj red. Moj? Kako lažeš? Kad je krenula na posao, jutro se je rekla da ti kupiš. Zašto nisi išla da kupiš? To je bilo jučer, sam jučer kupila. Mama, laže, rekla si da ona... Ozbiljno ne laže. Ne interesujemo, ona je mala, brzo si otišla u prodavnici, ti si kriva. Požuri! A čekaj, sećate se ono, ona je mlađa, ona je mala, ali ta mala nekad neke stvari radi i ranije od starije. Naprimjer, ako sam ja nešto smela tek sa 15 godina, ona će te stvari koje sam ja smela tek sa 15 godina smeti samo sa 13. Pa nije u isto vreme nego godinu dana posla, može sa 14. Kako kad? A nekad je u isto vreme! Kao na primjer sad, kao ne smijem da idem sama na more s društvom. Zašto sve sestro može? Ali, Nađi može da ide, ja nisam smela da idem, tek sad smijem, sa 19 godina smijem da idem sama. A ja idem sa njom, zato smije da ide sa društvom. A Nađi eto sa 17 smije da ide s društvom na more, da li je to fair? Da li je to fair? Da li je to fair? Mama, htjela sam nešto da te pitam, ovako, htjela sam da te pitam jel mogu da idem na more sa društvom, svi idu, sve su pustili, samo sam ja još ostala i mnogo mi se ide i idu u Grčku na more i molim te. Pa ne znam šta ti kažem, još si mlada da ideš sama. E, mama, a ja bi išla stvarno na more, mogu čak i sa njom? Pa, Anđela, ako vodiš sestru, onda možete da idete. Eto! I eto, ljudi, to su bilo par primjera koje smo htjeli da vam ilustrujemo ovako na kreativan način. Vi nam recite da li se slažete sa ovim primjerima i ako imate još nešto, pišite nam u komentarima da uradimo možda neki part 2 ovog. Like ako želite part 2. Like, i recite nam obavezno da li vam se sviđa pesma, ako vam se sviđa naša nova pesma, obavezno je poslušajte i bacite like i neki dobar komentar na nju. Da! U svakom slučaju, volimo vas puno, obavezno se subscribeujte na naš kanal i uključite nam zvonce. Ajmo ponovo. Zvono! Ne, tričajte. Zvono! Nađa, zvonce. Tričajte. Zvonce! Opet. Zvonce! Zvonce! Ne vreti, neće nikad biti pevačica od nje. A to... Ajde. 3, 4 sati. Šta radiš to bre? E se u ovoliko sati, znači u pola 4 dolaze kući, da li si ti normalna?
Da li si ti normalna? Učila sam za školu, bila sam kod Nine i morala smo da učimo. Molim, kod Nine, nema da lažeš bre. Malo prije stavila, ima 45 minuta kako je stavila good night na Instagramu. Molim te, ne laži, GN je napisala pre 45 minuta. Pa da, pre 45 minuta sam ja otišla od nje. Anđela, treba kaži, bila si na žurci, bla bla bla. Pa sad ću da kažem. Ajde. 3, 4, 5. Se sad... Znači, vidi mi se senka konstantno.